Povodom konferencije za novinare koja je u ponedeljak održana u Srpskoj naprednoj stranci u Obrenovcu, javnosti su se obratili iz opštinskog odbora Demokratske stranke sledećim saopštenjem. Ja kao predsednik opštinskog odbora Demokratske stranke mogu da vam kažem da mi zvanično nikakav poziv za dogovor i razgovore u smislu direktnog obraćanja ni ispred Srpske napredne stranke, ni ispred Socijalističke stranke nismo dobili, ali u svakom slučaju kao Demokratska stranka umemo da cenimo vrednost predloga da se razgovara, ali smatramo da u svakom slučaju u politici su razgovori nešto što vodi ka rešenju, jer ako nema razgovora onda je alternativa nešto što je rat i bitka, ali u ovom trenutku u kome se Obrenovac nalazi to sigurno nije rešenje i pravac u kome treba da idemo. Do sada nismo dobili zvaničan poziv za razgovor. Kada ga budemo dobili, na organima stranke, pre svega na opštinskom odboru, ćemo doneti platformu o tim razgovorima, odnosno o temama koje će biti otvorene, ali u svakom slučaju Obrenovac nije isti posle 15. maja i otvaraju se i nove teme i nova pitanja kojima svakako vredi razgovarati i napraviti bar neki minimum nekog zajedničkog interesa koji će u svakom slučaju biti nešto što će koristiti građanima u Obrenovcu. U opštinskom odboru DS-a podsjećaju da ova stranka još od 2000. godine učestvuje u opštinskoj vlasti. Demokratska stranka je pokazala od 2000. godine ovih poslednjih 14 godina koliko je vlasti u Obrenovcu, da li kao vodeća stranka u grupaciji ili kao neko ko je samo učesnik u vlasti, da su joj na umu pre svega građani Obrenovca. To se videlo na svakom koraku pre ove poplave, kroz sve ono što je urađeno u opštini Obrenovac i po pitanju infrastrukture i po pitanju kvaliteta života građana Obrenovca. Na kraju krajeva, takvom svojom politikom smo omogućili da se i na ovaj način dođe do shvatanja politike i da jednostavno krenemo u pravcu traženja najboljih rešenja, pogotovo u trenucima kada je teško. Vi ste čuli šta se u tim javnim obraćanjima predstavnika stranaka i reklo, samim tim što je došlo do takve komunikacije i što se javno govori o tome, očigledno da postoji volja da se dođe do najboljeg rešenja. Kako će to rešenje biti? Opet kažem, sve zavisi od trenutka kada se sedne zvanično da se razgovara i zavisi od toga šta će biti minimum onoga oko čega ćemo se složiti, a opet sve u korist građana koji žive u Obrenovcu.